Pozdrav ljudi, danas pričamo ponovo o bratskoj nam našoj Kini i našoj braći Kinezima. Znači, danas ću sa vama da prođem kroz to zapravo nešto što sve nas onako da kažem zanima vezano za svaku zemlju, a to je kako izgleda noćni život i kako izgledaju izlasci, kako se i ponašaju Kinezi u tim izlascima. Znači, prva vrsta izlazaka u kojima sam ja, da kažem, učestvovao jeste uglavnom bilo na nekim poslovnim sastancima, ručkovima, večerama, gde se uvek izlazi u neki restoran koji, naravno, pošto kao ideš s gazdom, tu su neki partneri, uvek je to, nije kao separe, kao posebna soba i prostorija, zapravo je soba, i u toj prostoriji jedan ovakav sto, znači okrugao sto, ali šta je poenta sa tim stolom? On se rotira, ovako ili ovako, nemam pojma, ali se rotira. A zašto se rotira? Zato što Kinezi, znaš, nije ono sad odeš ti, ne znam, u Irish pub i sad, ne znam, naručiš i, ajde, ti šta ćeš, ja ću Cezar salatu, ti šta ćeš, ja ću, ne znam, tamo, klub sendvič, sad ti jedeš svoje, jedem svoje, ne. Kod Kineza je na tom jednom velikom stolu donesu, ja sad nemam pojma šta, svakakve hrane, što kaže, kesi, zmije, pacove, narkomane, nemam pojma ni ja šta sve stave, 90% toga nisam ni jeo. I onda taj sto se tako rotira i onda, kako svaka posuda prolazi pored tebe, ti uzmeš malo onim štapićima. Za te štapiće me ne pitajte ništa. Znači, jedva sam se naučio. Elem. Znači, ti uzimaš i ono kako šta prolazi, ti to jedeš. I u tim izlascima, uglavnom, naravno, se pije alkohol, međutim, ja uzmem da pijem pivo neko, tamo nemam pojma ja, i sad navedem iz flaše. I mene moj kolega, što kaže Miša Tumas, moj dobar drugar, moj kolega Ben, mene Ben, znaš, ja pijem iz flaše, on kao, nemoj, kao, to je nepristojno, ono, ja rekao, što? Kao da samo treba iz čaše da se pije, nemam pojma ni ja, a oni za stolom podriguju, mislim, glođu one koske od one, kako se to zovu, nisu ni pileće noge, to su neke ćureće noge, nešto, nemam pojma, glođu onako, onu kožicu stavi, znaš, pored tanjira i on jede sasvim normalno, podrigne, razumeš, čačka nos, kao, a kao nepristojno je, znaš, da ja potegnem iz flaše, kao, ali okej. I uglavnom ti izlasci ne traju mnogo dugo i nemaju za cilj da padnem na patos, ili da povraćam, ili da me nose kući, ne, to je ono, znaš, casual, malo priča, i kao 11-12 i to je to, znaš, svi gajbi. Druga vrsta izlaska je, oni se mnogo lože na karaoke, ja mislim da su karaoke poreklom iz Japana, ali nisam siguran, ali svejedno, Kinezi se mnogo lože na to, i to uglavnom postoje, kako bi vam objasnio, recimo, zgrada je kao hotel, i sad imaš kad uđeš kao recepciju, i sad ti kao, aha, ti se zahađalo, ovo je hvanima da caje, nešto tako, to znam da kažem samo ovo je hvanima da je caje, to je kao, ja volim vašu hranu, zato što mnogo volim jedan štiljski restoran, znači ubija. I onda sam to zbog njih naučio čisto kao, znaš, da im kažem, da ih pohvalim. I onda ti tamo rezervišeš tipa kao jedna soba, tamo neki separe, znaš, kao diskoteka izgleda i ne znam tamo, kompjuter, nađeš pesmu And I will give to you Summer wine. Samo sam to znao da pevam, mislim. Mislim, to je to samo što sam ja znao da pevam. I onda vi tu kao sedite, pevate ono nešto na kineskom. Lažem, i Kaćušu sam znao da pevam. Rascvjetali jablani i gruši. A njima su naravno Rusije komšije i oni se pale na to kao i mi.
Rusija bre! I to kao, znaš tako, ali to traje malo duže, do jedno 1, 2, znaš i tu se ono dosta zapiju ljudi još ako krenu neke njihove balade tipa Sergej Četković. 我心欢喜是什么呀？人不定啊，互相爱，为你来日我心快呀，四十五日可是不好。Onda oni ono padaju na patos, znači, i onda mog kolegu mora da vodim kući, mog kolegu Bena. I uglavnom je to u celom tom izlasku, znači ono, skupite se, idete tamo, karaoke, pevanje i to je to, gajbi, ono, vidimo se Monday i to je to. I poslednji vid izlaska sa kojim sam se ja, da kažem, susretao dok sam bio tamo je ono klasično diskoteka, separej, uživo muzika ili DJ, uglavnom je tamo DJ i teško je jednostavno da se privikneš na jezik, ali to je ta muzika kao i po našim klubovima. I zanimljivo, kaže mi Ben, moj kolega, tamo je nešto kao univerzalno, ili se lako kao prepozna ukoliko je neka devojka tamo, da kažem, kineskinja koja je u toj diskoteci ili diskoteki. Čekajte, jel na žurki ili na žurci? Ne veze. Zauzeta ili nije zauzeta, ali ono kao neće ni sa kim, znaš, kao ima taj stav kao ja sam kučka, vi ste kao niko ništa. Ili ono kao slobodna i kao traži neki hook up, ono kao smuvala bi se s nekim. I kaže on, tamo gleda se, bilo nas par Srba tu, i gleda se jedan Srbin tu s jednom kineskinjom, i kaže mu kao Ben, znaš, kao idi priđe, kao za šta, ako onda ne zna engleski, kao šta ću da kažem. I tu ugreša ja, cimer moj iz Beograda, lik, to će nam padne. Znači, padne nam na pamet. Znači, ja mu kao, pa ide i kaže kao, you are very beautiful, kao i kaže, znaš, na kineskom bacio je foru da ona kaže, wow, stranac priča kineski. Pa kako se to kaže? I kaže Ben, ni ham pjavlja, to je kao very beautiful. I ja mu kažem, čuti me Ben, znaš, čuti, sad pravimo jednu foru. I kao, znaš, Srbin, kao, kako beše, i ja ga sad učim. Cao ni mao. A to, cao ni mao na kineskom znači i mater. I on kao, aj, znaš. I dešava se situacija, ta likuša sedi za šankom, ne znam, drugarica je, ne znam, te otišla. I prelazi lik i sad, ja tu kontam nisam čuo, da kao, znaš, klimne glavom i kaže nije hao, kao, to je samo kao zdravo, znaš, ćao. To zna da kaže i ona njemu kao i nasmeši se onako. I mi sad svi očekujemo da on njoj opsuje majku. I on lik, mrtav ladan, njoj zavaljuje, kaže, pogledaj ovako i kaže, cao njima. Jao, Bože dragi, kad se setim toga, kad se tad nisam od smeha izvrnuo, nikad neću. Ona likoša, mrtva, lada mu, onaj vermut, šta li je ono što je pila, ne znam, ono, izvrće po sred ove košulje, šta je bilo, koji odlazi. Bože, zajebavali smo ga mjesec dana zbog toga. Znači, uglavnom svaki izlazak tamo je ono avantura, pun dogodoština, Kinezi su lud narod, znači još kad ti još luđi s njima se sprdaš, to je znači katastrofa. Tako da u suštini kad bih mogao da uporedim naše izlaske i kineske izlaske, kad bih mogao da biram, Kina definitivno. Pod broj 1, čak i u tim nekim manjim gradovima kao što je Wuhan, kao što je, ne znam, Tianjin, Nanjing, nemam pojma ni ja, ima ih koliko hoćete. Čak i u tim manjim gradovima
možda radiš šta hoćeš. Jer tamo je, i manji grad je zapravo metropola i onda, recimo najbolji grad onako za Bleju, za ne baš neki ono izlazak, party, ovo ono, nego za Bleju kao, znaš, chilling neki je onaj Qingdao, on je smešten na okeanu, a ovako naravno za partying to je Šangaj i Shenzhen. U nekom sledećem videu ćemo da pričamo konkretnije malo o Šangaju i kakav je život tamo i pričat ćemo i o hrani i o životu u Kini, parama, kako se troše pare, kako se preživljava, sport u Kini, ljudi u Kini, tradicija njihova, kultura, konekcija sa Srbijom, sa Evropom, sa celim svetom, tako da znate šta vam je činiti, svaki like, svaki share i svaki subscribe dosta znače i vidimo se sledeći put. Zajđan! To vam je doviđenja na kineskom.